Raspravi. Izvolite. Miloš Knežević. Bilo bi dobro da uzmeš... Koji je ovde mikrofon, kolega? Ne snima ništa. Da, onda govori malo glasnije. Snimaće. A koji mikrofon? Je li ovaj da mu dam ili... Ne, dobro. Da, sad čekaj to. Miloš Knežević. Ovako je sasvim dobro. Ja se nadam da ću sutra imati priliku da više govorim, a sad bih samo rekao neko ključenica, stvari. I to nije kao replika, ali više kao nekih inspirisanih komentara, nadodao na ovo što smo čuli. Znači, mi je bilo Ljubino izlaganje zanimljivo, jer je imalo holističku dimenziju, znači, intenciju situiranja ovoga o čemu je danas reč, rečnika tehnologije u neki kontekst vremena, a to vreme, kao što vam je poznato, nije bilo bilo koje vreme, znači ono nije izabrano kao slučajni uzorak neke ravnodušne, apatične decenije, nego prva godina posle Titove smrti. Znači, jedna izuzetno intenzivna, emotivna i neizvesna godina, prva godina razdoblja koja je nailazilo, ja sam ga nazvao rani postitoizam, taj postitoički period je zapravo i najmanje istraženi period kod nas, prva njegova faza pogotovo, a rečnik tehnologije je objavljen upravo u prvoj godini tog perioda. I evo moje prve objekcije ili zapažanja. On nije bio toliko kulturni ili kulturarni događaj, koliko je zapravo imao, to je upućeno indirektno i gospođi, političke implikacije. Zapravo, on je u jednoj političkoj godini, jedne političke decenije, bio politički incident. Iako je po svojoj sadržini, po svojoj strukturi, kompoziciji i spletu ideja, to bio dokument, artefakt, program, kako god, sa svim druge vrste. Dakle, nije primarna želja, pretpostavljam, pisaca za koje je više puta rečeno da su depersonalizovani bili dugo vreme, tek sad saznajemo ko su, zapravo, anonimni, nije bila, znači, intencija da obznane politički program, koliko po mom nekom osjećaju iz tog vremena i sadašnjeg vremena, a to su dve približne percepcije, mada ne identične, je da se kulturno, psihološki, antropološki odrede prema jednom projektu za koji su oni smatrali u tom času da je utopija, i to ne bilo kakva utopija, nego krahirana utopija. Što se zaista i to u anticipativnom pogledu pokazalo kao tačnim posle nekih 20-ak godina. Dakle, toliko o tome da li je bio politički ili ne, on je bio i politički, iako želja pisaca, kolektiva, grupe, ne znam koliko ih je bilo, možda i nije bila tako. Ali u tom času je imala tu dimenziju, a tu dimenziju je pribavila pre svega vladajuća partija, koja je to shvatila kao provokaciju, odnosno subverziju. I ne samo ona, nego u piramidalnoj strukturi društva tog tipa i politike tog tipa i sve druge prateće organizacije koje su se uključile u političku debatu povodom rečnika i na sajtu se može lepo videti, čak su dati fonogrami i zapisnici, koje su to sve organizacije bile, bilo da su bile veteranske, ključne partijske, bilo omladinske, podmladak i tako dalje. To je ujedno i dokaz
o političnosti toga ili načina na koji je shvaćen taj rečnik tehnologije, bez obzira da li su ga oni čitali ili nisu. Bi se da je bilo oni koji su čitali samo analizu ili su čuli nečije mišljenje koje je prelisto pregledao i tako dalje. Taj manuskript koji je kaligrafski odrađen. Znači, oko principa anonimnosti, to je drugo moje zapažanje, upravo iz njega izvire ta subverzivnost, jer ta prva godina je bila opasna godina, godina opasnog življenja. Dakle, i pre toga, to je tačno, Ljuba je lepo rekonstruisao istorijat alternativnih ideja, kritičkih ideja, disidentskog pokreta i tako dalje. Ima tu mnogo aktera, mnogo događaja, artefakata, autorskih dela, ozbiljnih dana doprinosa. Međutim, oni su bili pre tog perioda. Znači, oni su se dešavali od 68. pa onda intenzivno do 71. pa onda se izvesnim genjavanjem ušlo se u tu kreativnu kardelijansku utopiju od 71. 74. do Titove smrti. I rečnik se nije pojavio 68. On se pojavio 80. Znači, kad je Tito umro. I kad se postavilo pitanje Titovog nasleđa, odnosno kontinuiteta projekta koji je pre toga impostiran u prethodnoj deceniji, koji su kritikovali i drugi praksisopci između ostalih, ali koji su autori rečnika tehnologije, ako se uzme tituizam i kardelizam kao postrana medalja tog sistema, koji se pokazao utopičnim, jeli uzeli u fokus u prvoj godini pošto je vladar umro. Zato je to vreme izuzetno. I ne može se relativizovati takođe značajnim i moralno vrednim i hrabrim disidentskim kritikama tog projekta u prethodnoj dekadi i onoj koja je bila pre toga, možda još od Pada Rankovića. Znači, hronotop pojave rečnika tehnologije od izuzetne važnosti kao merilo njegove procene. Znači, hronotop, vreme i mesto. Što se tiče tajnosti, to sam rekao. I na posledku, sigurno da su u toj prvoj godini i drugoj godini posle Titove smrti počeli da se nižu problemi vezani za redefiniciju Jugoslovenske federacije komunističke, za njen opstanak, to je Ljuba lepo naznačio koji su to krucijalni trendovi bili u svetu, jeli neoliberalni, pre svih, počinje detant, intenzivnije, evrokomunizam tu. Znači, sve to, međutim, čak i ti krupni događaji koji su ophrvali Jugoslaviju bez Tita, posle Tita, a navodno i posle njega, u on, jer i posle Tita, i to ništa toga nije bilo, ništa, katastrofa se desila kasnije, tragedija. Dakle, ne može da umanji činjenicu da su na univerzitetu u tom času, u jednom časopisu i u studentu kao listu, se javili ljudi koji su dali jednu vrstu ezopovske kritike, metaforičke kritike, ezoterične pomalo, pa čak i dizajnerski gledano hermetične, pitanju manuskript, jeli utopije za koju su smatrali da je neodrživa. E sad, razlika između njih i praksisovaca je u tome što su praksisovci verovali da će Jugoslavija da opstane. Ali to je sad druga tema, ovde je bio naučni skup i o praksisovcima. Ovi momci i devojke, ako ih je bilo, nisu verovali u to i kroz jedan čitav sistem pojmova i kategorija, to mislim da sutra da bude takođe reči, oni su ukazali na to da slom ne ilazi. Krah ne ilazi, to je onaj pojam apokaliptike. Naravno, u tom času onim ljudima iz partijskih struktura, iz etabliranih delova sistema na svim nivoima, to je izgledalo zaista strašno, nagoveštaj sloma, kraha i tako dalje, i prirodno je da su sledile kritike, te čemu su i kritičari rečnika tehnologije potom doživjeli evolucije intelektualne,
pa čak neke moralne preobraže, tako dalje, i ne može se reći da su svi baš ostali na tim stanovištima. Znači, različite su sudbine aktera te interaktivne drame, dramoleta, jeli, bilo da je reč o autorima rečnika tehnologije, bilo da je reč o autorima analize, bilo da je reč o onima koji su iz medija se osvrtali na to, to lepo možete vidjeti na sajtu, napravljeno je lepo, lep pregled, možda nije kompletan, ali je dovoljno reči, i oni koji su na forumima također na razne načine o tome govorili. I zaista je potrebno s pažnjom se podsjetiti na Pečulića, koji je, nije on bio jedini, tu mislim da je bio i Zoran Vidaković, pokojni i Vladimir Milanović, oni su branili autore reči kategorije. E sad, ono što je interesantno još u ovom malo prvom nastupu, jeste da su u tom kolopletu, u tom događaju, bili uključeni zaista neki od kasnijih, vrlo značajnih ljudi, znači koji su doživjeli lepe autorske karijere, univerzitetske karijere, osvedočeni u raznim oblastima, znači potencijal tog događaja je bio u tom smislu i plodan, bez obzira koliko je bio nejasan, konfuzan većini ovih učesnika u tom času i oni koji su observirali to spolje iz političke sfere. Znači, da završim, prosto analizovanje događaja iz tog perioda najranijeg postitoizma, od Titove smrti pa prve 2-3 godine, ja mislim da je neophodno i zbog toga što su taj presloj i pomalo bacili sjenku kasniji događaj iz Miloševićevog razdoblja, dosovskog razdoblja i postdosovskog razdoblja u jednoj veoma gustoj istoriji u kojoj se zaboravlja kako je sve počelo, bar kako je počelo u onom času kad je Tito umro. Dakle, mislim da ovo što se danas raspravlja na ovom malom okruglom stolu je korisno i potrebno i da nije, kako da kažem, nije ni suđenje, niti neka evokacija recimo 50-godišnjice ili 30-godišnjice mature, mislim da su ljudi sretni. Daleko od toga, mada je lepo i da se sretno, koliko sam ja vidio ovdje, ima ljudi koji se nisu vidjeli po 20 godina. Da, znači, dobro je i to, znači, ali mislim da je dobro da se pokaže ne samo da je neko ostao tvrdo na svom stanovištu, Bože, koliko je stvari samo proteklo, kako su se mišljenja menjala, Svi smo doživjeli evolucije, neko je doživio i preobraćaj, metanoju, ima i takvih. Politički pluralizam je doveo i do preletanja iz jata u jato i tako dalje. Znači, stvari su se iskomplikovale, ali nije loše vidjeti kako se ta evolucija desila. Znači, prošlo je skoro 33 godine i to je neka metaforika, trećina veka. Znači, a da taj događaj nije uziman u usta, o njemu se nije govorilo ni u jednom času, nikada. Mada moram da priznam da sam iznenađen bio kada je rečeno da je 60-ak samo. To znači da osim nas ovde 30, koliko ne, ima možda još samo 15-ak primjeraka. Pretpostavljam da ovde svi imamo to. Kako je taj podatak, jesi vidim što prekidam, mislim, pošto sam jedan potpuno drugih podataka došao od same glavne urednice. A jel ona kaže da je bilo više? Da je 60. Dobro, a znate kako smo to kuvali? Samo evo, završamo. Nije utuđen tačno broj. Mi samo zanima odakle taj podatak. To je navedeno. Gdje su 60-90. Samo da završim, kolega, posljednja rečenica. Znači, šta je suština? Znači, u mojoj, to ću sutra da objasnim, u mojoj nekoj autorefleksiji, jeli, ja sam taj fenomen rečnika tehnologije baštinio, to je završni akord, na dva načina. Prvo, kao artefakt, umetnički artefakt. I uopšte, vidici su imali tu naročitu estetiku, koja je plenila pažnju i to je u tim oskudnim vremenima svakako bilo dragoceno, čuvalo se.
Tako da sam sačuo i taj primjerak, nažalost nisam mogao da ga donesem, a to vidim za već taj slučaj, negde sam ga zaturio, ali nisam ga bacio, sigurno ga imam, znači negde mi je u arhivi. A drugi način na koji sam doživljavao rečnik tehnologije je više bio emotivno intuitivan u onom vremenu, govorim o apriornom nekom trenutku, onom prijemu, recepciji. Znači, slutio sam da tu nešto ima, ali nisam do kraja znao šta. Znači, u svakom slučaju nešto dobro, pozitivno. Znači, razgibavajuće, razmrdavajuće. Kasnije sam naravno saznao, ali bi bio blam sad da govorim o racionalnim uvidima iz potonjih vremena, zaključno s ovim časom. Znači, i tu je potrebno imati tu evoluciju percepcije i načina razumevanja. Ne samo rečnika tehnologije, nego i drugih nekih iz tog perioda ranog postitoizma fenomena. Ja kažem, posljedna rečenica, zaista, tri puta je nagoveštao. Dakle, dok sam dolazio ovde, gledajući izlog službenog glasnika, vidio sam jedan visoki čovek, takozi gleda zjaka unutra, i pogledam Krstić, Nebojša Krstić, idom. Dakle, dramatis persona, čovjek iz ove priče. Ja sam mislio da će onda dođe ovde, pa ga nisam čitao, međutim, on nije došao ovaj. Ali eto, koincidencija si me čitao. Toliko, hvala. Pa što se mene tiče, pošto je do danas neutvrđen, ne on i Saša Petrović ona kaže tačno, ali sam od nekoliko ljudi koji su u to vreme bili bliži u redakciji, došlo do više cifara koje su kretali između 60 i 90. To je ono dok što sam sad došao. Nije bilo 300 i 500. Žena, mislim, ona nije ovde, ali glavna urednica koja je propisana kao glavna urednica tog broja i glavni urednik ovog bratskog, da kažem, Mišilić, su meni rekli da je ona izašao u potpuno regularnom tiražu od 3-4 hiljada. Ne, to nije. Evo, vratko Saša Petrović. Ja imam zvaničim, pošto sam ja bio u redakciji, mi smo potpisivali, da kažem, te navode u štampu, znači, potpuno je egzaktna, znači, tvrdnja koja je činjenica, koja nema nikakve sumnje, jer ja sam bio tu, a možda da vam posvedoči i nam biti Dragan Blagojević, koji je prodao, znači, enorme količine razljeno, znači, taj broj je štampan u 3000 primeraka. Znači, sve ostalo su, da kažem, nagađanja, glasine, priče, znači, ono što je potpuno egzaktno, to je 3000 primeraka, da kažem, tiraža tog broja. 60-90. Ne ulazim u to, znači samo kažem ono što ja pouzdano znam, a to je to. To može takođe i da vam posvedoči Dragan Blagović, koga većina od vas koji ste iz priče znate, koji je, da kažem, finansirao nekakav svoj život narednih godinu dana od broja primeraka koje jer je digao i cenu i tako dalje. Dobro. Postoji posredan dokaz za ovu tvrdnju, a to je to što je Dimitrije Vojadinović kupio tri primjerka i već bi uništio tiraž dobrim delom da je bio tako nizak i kupio ga je van Beograda. Također sam od Miloša čuo... Aha, mislim da sam... Ali sam od Miloša čuo da je kupio u Tuzli. Znate, to je bila ipak jugoslovenska distribucija tog časopisa, ne možete vi jugoslovenski distribuirati 50 primjeraka. Znači, Miloš je naišao i kupio upravo taj, Basara mi je isto pričao da je on negdje da je služio vojsku takođe kupio u tom gradu, zaboravio sam koji, da ga je poručnik ujutro budio celu taj njihov vod, rečima, mašući rečnikom tehnologije, što je isto zanimljivo, vi ovde spavate, a studenti ruše državu. Tako da je to, da kažem, Basra volao da prepriča. To su činjenice. Druga stvar koja je takođe, znači, kad Sveca je uzeo reč da prosto te činjeničke nedoumice da razrešim, pošto ste i o tome danas govorilo, a to je potpisan dokument. Ne ulazeći posle reference ko je posle priča, šta je priča i tako dalje, rečnik je potpisan, znači u samom rečniku i to svako ko je čitao, znači vidi. Potpisan je u stvari na autoreferentan način, kao postmoderno delo koje je i po tome postmoderno,
da ne ulazim u teoriju književnosti, jer je razorila subjektivitet autora. Nema autora koji će se sad nakačiti svojim znamenitim imenom i prezimenom iznad dela i tako dalje, nego je on deo vlastite priče, autor referentan i on je vrlo jasno, da kažem, potpisan i takođe su autori u svim ovim, da kažem, jekovih forumskih priča triumfalno otkrivani da su se oni tamo potpisali na jedan poseban način koji odgovara duhu, da kažem, cele stvari koji vidite kako izgleda, da kažem, grafički. I takođe, uz, da kažem, stvarno ogromno divljenje koje sam imao prilike i na samom početku, tokom izrade, evo i sad da to još jedan put potvrdimo, Tamara se umorila i otišla, njenom radu koji je nastao sticajem nekih okolnosti. Hoću da kažem, da rečnik nije vežbalište kaligrafije. Kaligrafija je u tu funkciji ideje. Ona je velika, značajna, diže u stvari jedan nivo toga svega, ali kaligrafija sama po sebi posmatrati to i to isticati, naglašavati, tako da je, to je pogrešan pristup. Znači, reč je o celini misli koja je, da bi se dosljedno izvela ta ideja, kaligrafski izvedeno, jer to je u stvari posljednji otpor ruke mašinskom, automatskom svetu kojemu smo govorili, znači te drhtave, slabe ruke, ali koji u sebi nosi tu slobodu koju je ovaj tehnološki svet želi da poništi. Takođe, još nešto oko činjenica koje mogu da možda unesu nekakvu jasnost. Tokom tih događaja ja sam praktično imao svakodnevnu prilike da se viđam i da razgovaram sa Pečuljićem, koji je odigrao izvanrednu pozitivnu ulogu, čovjek koji nije imao straha, znači, pred onim što se dizalo. I taj Pečuljić mi nijednog trenutka, u stvari, nije rekao ni neposredno, ni kroz aluziju, ni na bilo koji treći način, da je ova cela stvar, znači, dignuta da bi njega rušilo, da kažem, u njegovom njegovoj političkoj poziciji ili u nekakvom moralnom stavu. Zaista bi bilo dosta nategnuto pretpostaviti da se digne tolika halabuka da bi, da kažem, bio srušen Pečuljić, koji nije predstavljao, imao je svoj izdvojen stav i tako dalje, ali nije predstavljao jednu aktivnu opasnost za taj sistem. Znači, nije postojala urgentna potreba da se eliminiše Pečuljić, nije postojala nijedna zavera u kojoj je Pečuljić učestvovao, nije postojala nikakva aktivno rušenje, znači, koje bi zaslužilo da cela stvar da se podigne do te mere da zauzme celokupnu zapreminu, par meseci, celokupnu zapreminu javnog prostora. Ja sam tamo i rekao, i ovo rado ste čuli, pa ste to, ne izlaze tamo članci o ovome, ne izlaze u, da kažem, studentskoj rubrici ili Beograd, kako se zove, Beograd danas, nešto tako, nego izlaze na udarnoj političkoj strani gde se rešava politička sudbina zemlje. Mislim, to ne može da bude slučajno, zna se ko to diktira i na koji način se to, na koji način se određuje. I da pomenem još jedno ime koje je značajno, znači nisu bili samo članovi saveta tu koji su, da kažem, dali leđa i podršku pred onom najezdom, Vidaković, Milanović, bio je to i Slobodan Glumac, znači njega treba da se setimo, koji je uspeo u stvari da na svoju inicijativu prilično slobodno i smelo organizuje sednicu gradske konferencije Soc-saveza, znači gde se stvar u stvari prelomila, znači gde je videlo da ovo neće ići dalje i gde je ipak podignut jedan zid otpora. Tako da nije to baš tako bilo izolovano, mi mnogo toga ne vidimo, ili tako? I što ne znači da ga nije ni bilo. Ja vidim da je u ovom razgovoru, znači, Ljuba je evoluirao od onog svog stava koje je imao u književnoj reči, gde je celu stvar nazvao najvećom socijalnom patologijom u Jugoslaviji. Sad je ta analiza, znači, u ovoj novoj interpretaciji postala
drugo lice rečnika. To je lepa, da kažem vežba iz dijalektike, ali mislim ima problem sa etikom, zato što ako tako se stvari nategnu, vi ćete onda u istom kontekstu da stavite inkvizitore i one jadnike koji su goreli na lomačama. Pa reći, pa dobro, to komplementarno dopunjuje njihovu sudbinu. Pa može, ali čovjek stvarno mora da bude ciničan i to u dobroj meri da bi mogao na taj način da govori, znači da izjednači agresiju i odbranu. Vi se niste branili redakciji, vi apsolutno greš istine. Pa, znači, to ali... I Socijski savez, i Slobodan Glumac, i Pečulić, i Vidaković, i ovaj... Pa, Ljubo... Ali vi slovo, Ljubo, mi smo baš zbog toga... Potpuno fantastično, meni lično. Slažem se, ne, ali vidi samo, hoću da bismo se držali činjenica koje su najsigurnije tlo, a to je, znači, mi smo baš zbog toga stavili na sajt sve one medijske napise koji su se pojavili u tom vremenu. On sajt ima dva roja teksta, čovječe, nema ništa. Ne, ali ima i drugih tekstova. Sad ću da ti kažem. Znači, ima drugih tekstova u novinama gde se pominju članovi redakcije, njihov stav, njihova priča i tako dalje. A ima i činjenica da taj isto list u kome si ti sarađivao, imao privilegiju da sarađuješ, je odbio da objavi naš odgovor. Znači, književna reč, tamo gde se ti... Tako je, odbio, znači Vučević je odbio da objavi naš odgovor koji smo mi lično odneli sa obrazloženjem da je taj odgovor suviše poetski. On je očekivao nekakav drugačiji odgovor, ne trpi poeziju i jednostavno, znači nije objavio te... Pa ne, sad će biti... Znači, jako je teško prebaciti žrtvi u nekoj situaciji da ona nije pokazala dovoljno napora da se spase lomače. Mislim, mi smo učinili što smo mogli, a nismo ništa mogli, tako, i to je bila potpuno jasna situacija, jer smo se nalazili u jednom okruženju, jednoj blokiranoj situaciji. Znači, mi smo neprekidno bili ne samo pod političkim pritiskom, nego i pod policijskom pratnjom. Znate, to uopšte nije veselo. Bilo je smešnih situacija kojih nisam govorio, ali sada je, da kažem, jedan trenutak kada i možda i to treba reći zbog ilustracije cele stvari, kada Škerović i ja šetamo tamo na Savskom keju i policajac trči pored nas sa Walkmanom na ušima, ne bili snimio svaku reč koju smo mi govorili, prisluškivanje telefona i tako, mislim, one rituali. Tako da nije bila neka situacija vesela i vi niste mogli izaći to. Moma Unković se lično bavio slučajem. On je bio načelnik uprave za unutrašnjeg neprijatelja gradskog suda. Znači, nije baš bilo tako jednostavno i da smo mi mogli izaći sa ovim našim stavom. Pa niko nije želeo da nas sluša na kraju krajeva. Zašto bi nas slušao? Mislim, kada su svi živjeli u jednoj srećnoj zemlji i očekivali ispunjenje obećanja koje je veliki prorok, da kaže, nekoliko decenija davao i samo što nije usledio pad kapitalizma i građanskog društva. Nije bilo razloga da nas slušaju. I da ne bih duži, da ne bih izašao sa terena činjenica koje su jedino u stvari relevantne, da kažem samo još ovaj književno-teorijski moment koji je Ljuba apostrofirao. Mi smo napisali da je to prvi postmoderni, da kažem, spis. On po svojoj prirodi jeste, on se pojavio pre Hazarskog rečnika, koga teoretičari, da kažem, književnosti uzdižu u tom smislu. Ako mi malo nategnemo taj koncept postmodernizma, mi njega možemo da čitamo iz 60. godina, možemo da ga čitamo i u nadrealizmu, a možemo da ga čitamo i u Cervantesovom Don Kihotu. Nema problema. Ali pitanje je kada će to natezanje da pukne. Znači, ovo faktički jeste po svojoj prirodi, po svojoj definiciji, po samoodređenju autorskog subjekta, znači što je ključ u stvari za postmoderno delo, jeste postmoderno delo i jeste prvo. Mada to prvo, drugo i tako dalje, to licitiranje nije toliko važno, mislim, zato što će uvek neko nešto izvući iz rukava, ali u svakom slučaju jeste autentičan postmoderni čin koji je kao takav dobio pre Hazarskog rečnika, koji je doživio
jednu svetsku promociju, znači doživio je jednu lokalnu slavu. I ne samo lokalnu, znači ko uđe u Mondu, New York Times, vidjet će notice o onome što se događalo ovdje. Znači malo se stvari i proširila, svi su bili neelektrisani, senzitivni, očekivali šta će da se dogodi. Tako da jeste to bio, što kaže, politički incident, jeste, da kažem, ima u sebi jedan anticipatorski pogled. Ja danas tome nisam stigao da govorim, jer mene i dan danas iritira ta politička tupost. Znači, to vođenje na klanje ljudi koji ništa ne razumeju i koji ne žele ništa da znaju, pa sam malo više pričao, da kažem, o tom jeziku i toj politici. Mislim, rečnik ima u sebi jedan plemenitiji vid, jedan plemenitiji osjećaj u stvari ovog sveta i pokušaj da se uspostavi neka nova vrsta povezanosti, koja nije moguća u diskurzivnom tekstu. Znači, pokušaj da se stvari koje se raspadaju, koje su u rasulu, koje su u metastazi, ipak ovako ili onako povežu. Mi jesmo uzvikivali da je ta stabilizacija propast po sebi i da ta retorika ne može da vidi. Dan danas, mi imamo danas koncept stabilizacije koji se opet reciklira. Mislim, cela stvar je potpuno uzaludna. Ne možete nikoga ništa obavestiti, naučiti, preneti, ali možete u stvari da date jedan glas od sebe da je moguć drugi jezik. I da taj drugi jezik ima mogućnost da se i u gustom, da kažem, mraku neke Atlantide koja tone, objavi, kaže svoju poruku i da ona ipak bude dovoljno snažna da dođe i do danas, i do nas u današnjem danu. Toliko. Ja sam prilično Darić, kolega je, apsolutno, ja sam još uvijek malo šokao po ovih brojki, što pripremamo drugo izdanje, a Saša je već jedan tekst malo redigovao, ja obećam da ću da... Ne mogu ovom trenutku da kažem, došao sam potpuno bolestan, otrovan sam, tako da ću da, ovo što ste mi rekli mi je velika lekcija. Znači sad je 3000. 3000, ali ja i dalje... Skočio. Da, i dalje sam... Skočio je sa 90.000. Da, to je moj. Ali ćemo da, eto, obećam da ćemo da dođemo do kraja skočio. Jel ovo ja da pitam nešto? Ne, sigurno sam da će među vama da se razplanca vjerovatno polemika. Dragan Bratić. Hvala. Ja ću izlagati sutra. Samo bih hteo da prokomentarišem onako koliko sam uspeo da oslušnem danas. Gotovo se niko nije osvrnuo na ideje rečnika. Sve vreme se govori o gestu rečnika. Sve vreme se govori o spoljnim nekim stvarima. Mi ni u jednom trenutku nismo došli do priče. Mislim da je samo nagoveštena u nekim apstraktnim formama o tehnologiji, funkcije tehnologije koje sad može da se nateže. Rekao bih da to može pre da se nateže, ali ni u jednom trenutku se nije govorilo o toj, da kažem, filozofiji, o ideji samog rečnika tehnologije. I odjednom se prosto proda ideja postmodernizma. Mislim, meni je nemoguće da mi raspravljamo ideju postmodernizma samo tako što smo se bavili nekim ličnim ovde pretresanjima ko je šta radio, a da ni u jednom trenutku nismo rekli šta je ovaj rečnik, koje ideje on izlaže, na koji način izlaže, da biste onda vi govorili šta se ovde, gde se natezanje događa. Zaista hvala na spominjanju medijale, zato što mislim da se tu jedna ideja postmoderne zaista rodila, ako ne u celoj medijali, a onda sigurno Šejka je rodonačali takve jedne ideje. Ne bih preskočio nikako Borin Rok, koji je par excellence postmodernistički gest. Ja ne znam zašto bismo morali da ulazimo u priču o natezanju i pozivanju na neke činjenice. Sve činjenice koje se ovde iznose, ali mislim da su ovde sve gluvi telefoni koji zapravo žele da upotpune sliku ko je tu, šta, kada, gde radio. To je potpuno nezanimljiva stvar. Iskreno rečeno, ovde smo i na institutu, ja sam srećan i zahvalan na pozivu, ali ja sam iskreno mislio da ćemo mi slušati ozbiljne stvari. Hvala. Ja sam
stvari Miloša sam teo da zamolim. Ako bi mogao meni lično, a verujem i drugima, da u stvari skrene konkretno pažnju na ta mesta u rečniku tehnologije za koja si rekao da postoje, koje referišu na raspad Jugoslavije, pa referišu, ne znam, na te krupne krajnje teme jednog istorijskog časa. Ja, recimo, nisam našao takva mesta unutra. Zbog... Molim? Pa ne, ali Miloš kaže da ih ima. Pa bi ja... Pa bi ja zamolio, ako bi to, kako kažem, ako ti ne bi bilo teško... Ne mogu reći, kao reći ću. Da, prosto, tu stvar, što kaže, meni lično učiniš malo vidljivijom, jer meni je to i dalje prosto nešto što ja ne vidim. Ne znam, samo tekstu, zašto smo ostali u mraku, to je ključni tekst, zbog čega je, koliko sam ja... Dobro, sad, ako je to ključni tekst, ja sam napisao u Politici te iste godine, članak jedan mali, u onom subotnjem dodatku, pod naslovom Suženi prostori slobode. To je takođe bila prva godina, ta ista, 81. godina. Uopšte ne smatram da je taj tekst ima bilo kakvu epohalnu, kako kažem, funkciju, značaj, poruku i tako dalje. To je bio jedan tekst koji ima jedan dobar naslov. Taj naslov je mogao da bude interpretiran i danas može da bude interpretiran sa učitavanjem tog viška značenja. Kaže, vidi ga, čovek je napisao 81. da su suženi prostori slobode. Ja jesam to napisao, ali, pazi, tako je tada mislio jedan ogroman broj ljudi, to nije nikakav novu, to nije otkrio ni rečnik tehnologije, ni kritičari rečnika tehnologije. To je nešto što je bilo opšte mesto u javnom mišljenju ne 81. nego i 80. i 79. i da ne pričam kako to sve išlo. U svakom broju praksi se ima. Prema tome, ja ono što sam želeo da ovde kažem, to je u stvari plediranje, to bi bilo dobro i za te rečnik tehnologije i za Sašu kao njegovog jednog od autora i tako dalje, za sve ljude koji imaju do toga stavlja. Ta stvar mora da se zaista locira u jednu konkretnu scenu, da se izmere, ako je nedomerena njeni dosezi, da se ona kritikuje, kao što i sve drugo treba da se kritikuje, i da se ona ni na koji način ne glorifikuje. Naročito ne, kao nešto što je, ne znam, zastava prva, 81. Ajte, molim, to je smešno. To je stvarno, mislim, prosto nedostojno rešenja tehnologije, jer nije istina. Dobro. Heuristički gledano... Dobro je da si to rekao. Nešto naročito da kažem, ako podsjetim ljude koji su gledali, makali i nakladno čitali rečnik tehnologije, da on ima u sebi jednu veliku persiflažu, ima metaforički jezik, jezopovski jezik, koji je u tom času čak i na taj način, znači jezopovština ili kako su govorili u forumima, ili posredni, indirektni način govora, kao sastojak imao hrabrost. To je prvo. Znači, nije bilo potrebno biti direktan u smislu partijskog diskursa ili političko-disidentskog diskursa revoltnog, bilo je dovoljno i stvar dovesti do nivoa nekakve, ajde da kažemo, alegorije ili literarno-književnog nivoa, koji u sebi, kao sastavke, kao kategorije, kao pojmove reči, između ostalih ima kao jedna od središnjih kategorija pojmova reči, apokalipsu. E sad, da se podsjetimo, ti možda kažeš da je to recimo spiritualizam, okultizam, ezoterije nekoj, tajnoj politici, praksi tajnih društva i tako dalje, ja ne smatram to takvim, jer on ima u nizu pojmova koji su ipak logički spregnuti, jako je forma rečnika od 167 ili koliko, 161 pojma reči, u sebi ima jednu, ajde da kažemo, jedan nazor sagledavanja društva u tom času, i to ne bilo kog nego onog u kome ti ljudi koji o tome pišu, ma koliko oni bili anonimni, žive i rade. A to su one kategorije, reči, pojmovi, odrednice, kako god,
u tom vokabularu, dečak, ličnost, ogledalo. Znači dečak, ajde. Dečak, ajde. Znači, dečak je u tom, sad, to će Saša kao autor, bolje od mene, da tumači, ali ja mogu da svoj doživljaj tog pojma te reči. Šta je dečak? Kako je to pojma? Znači, dečak je konstrukt, ideološki konstrukt, ideološki, sačekaj samo da probam da definišem onako kako sam razumeo. Znači, ideološki konstrukt individue koja nije ličnost, ličnost je opozit dečaka, tako, i koja je u stvari u polju političke manipulacije nedozrela, nesvesna, ideološki indoktrinirana, ima fragmentarni pogled na svet, ako uopšte ima, ali može kroz političku manipulaciju da bude pretvorena u idola, pomenuo sam Krstića idola, to je ona struja koja vodi do novog talasa i tako dalje, o tome će drugi bolje da govore, znači kao neka vrsta recimo političkog ili kulturalnog inženjeringa. Pretvaranje dečaka u idole i nemogućnost da se pretvore u ličnosti. Znači, naravno, što ti možda staviš primetbu kakav je to jezik, koji su to pojmovi, to je nebuloza i tako dalje. Ali u tom... Zato to kaže direktno, a ne... Molim. Zato bio problem da to kaže direktno? Ako ti već zato što bi se išlo u zatvor. Pa kako bi se išlo u zatvor? Kako bi, pa išli su... Bila je cenzura. Molim. Apsolutno. Ma ne, nisu gluposti, pazi, bilo je opasno. Pa čovječe, ljudi su pisali, vidi, 81. knjige, vodne je zaša knjiga Jovana Mirića, koja zove Sistem i krizi. Jes, Sistem i krizi. Da li u Sistemu i krizi, koja je jedna odlična knjiga i danas odlična knjiga, odlična knjiga, može da se nađe bilo šta što bi bilo ovako zakupuljeno, zamumuljeno i komplikovano. A što to sme tako zakupuljeno? Pa vidi, meni lično ne sme, ali iz toga, ne smeju niti mogu, niti su zasnovani, bilo ko smije, da se izvlače tako daleke konsekvence, kao što ti radiš. Te konsekvence su izveli samo do sada autori, analize o ideološkoj i tako dalje. Zato ja i kažem, i zato mi Saša to prigovara, što je analiza drugo lice tog rečnika. Nije, nema analize. Nije. Rečnik ne bi... Jesu pojavio interakcije, ali rečnik i analiza nisu pojave istog, znači, tipa. Analiza je nama objasnila rečnik. Yes. Da nije postojala analiza, mi uopšte ne bi danas razgovarali o... Jer rečnik za nas, posle 33 godine... Ali čemu ta odioza prema evokaciji, prema memorisanju jednog artefakta pre 33 godine? Pa nemam ja nikakav... Nema razloga za to. Vidi, Miloše, nemam nikakav... Ja samo želim... Nema ni glorifikacije, verujem, ljubav, nego samo reženja činjenica. Da isteramo, tako da kažem, svako li god od moguće. Ovde su korišćene krupne reči. To je ono što meni smeta. Pazi, pravi se od jednog nesumnjivog, ajde da se jaje, da se odrepi, važnog, značajnog i tako dalje. Ali ne sme se pravi više od toga što on zaista jeste. To je ceo problem. Ajde, sme da se revocira uspom. Ali on se pravi istorijski rez u srpskoj javnosti od rešenja. Pa kako, na osnovu čega? Pored te biblioteke, pored tih hiljada stranica koje su ovdje. A vidi, da nije tako, Ljubo. Demantujete činjenica. Ne, gledaj, da nije tako... U redu to, imaš ovu... Ne, ali gledaj, da je to tako minorno i irelevantno, zašto bi se onda... Nije to minorno, to ima svoje mesto i treba da ostane na svom mestu. Ne postoji nikakva revalorizacija tog mesta, koja od toga događaja možda učinja što drugo... I da ostane u tami zaborava. A nije u tami, pa kako tamo zaborava u jednom institutu dva dana razgovaramo? Ne pa, ali da nema poriva da se razgovara, bilo bi u nepamćenju, u nesećanju. Izvini, a šta bi izgubio ti ako bi se tako... E pa znači ti si nastavljujući da ne treba se razgovarati. Dobro, ja mislim... To je pitanje. Mogu samo da dodam nešto. Svetili smo se uma da se ideje ljudi u licima prelili u studenti, analiza uhvate i studenti. Ja se sećam, jedan iz te grupe je nestašni Ratko Knežević.
koji je sada u onim intercrnogorskim godinama i ne smije da se pojavi ovde, vratno bi došao i on ovde, ali je to opasno po njegov život, pošto je u Londonu. On mi je odavno pričao, da je recimo jedan moj tekst iz studenta o razbijanju ogledala nad naslov, a reč je bila o događajima u Poljskoj, on analizovao tamo u toj ekipi, tako mi je rekao, i da je to bilo ocenjen, da je taj tekst bio ocenjen, citiran kao pokušaj rušenja društveno-političkog sistema SFRJ. Čisto da znate da, i da je Papić imao fotografije u Vidicima, a i prešao je na student. Krle je taj Krstić je imao funkciju od jedan u toj potonjoj grupi da peva drugi glas, la la la, i da lepo izgleda na fotografijama sa čerkama ovoga predsjednika Mijatovića, koliko se sjeća. Kolega je nešto. Rekao sam ovo samo za Đoga, mislim, prosto to se u isto vreme događa. Znači, to je ono u početku bilo i šire nego što mislim. Šire, ali ima bio je zlato. Evo, Saša, prvo. Malo reči, ako možemo opet da malo pojasniti. To sama činjenica rečnika nijednog trenutka nije pretendovala stvari da bude diskurzivni tekst. Nije to nastalo zbog nekakvog skrivanja i straha pred vlašću. Reč je o tekstu drugog nivoa koji upravo dovoljno se vidi tamo njegova pomerena, kažem, posle moderna suština, a to je da mu pojmovi više nisu zanimljivi kao takvi. Znači, nije mu zanimljiv tekst diskurzivni koji ima tezu pa obrazlaže i tako dalje. Njemu su više zanimljivi simboli. Znači, više su mu zanimljivi taj nekakav iskaz koji ide mimo diskurzivnog jednog diskursa i želi da metaforama, i ono što zovu ezopovski jezik, tako dalje, u stvari neposrednije saopšti poruku. Koja se u diskurzivnom tekstu, znači, izgubi, čitala se, zamori, tako dalje. Ovde su nekakvi bleskovi intuicija koji se povezuju i koji daj mogućnost da taj sistem u stvari radi sam u sebi. To je Slobodan Žunjević odlično tamo u teoriji kada je pisao o tome pre 33 godine detektovao. A mislim, ovo što se tiče tih predikcija i svega toga, pa ne treba sebi skakati, da kažem, protiv svojih teza. Ako je analiza drugo lice rečnika, pa onda je to konstitutivni element čitanja. Analiza je pročitala, slažem se, analiza je pročitala u stvari sve to, videla, da kažem, šta stoji iza toga, dešifrovala to kao raspad Jugoslavije i za svega toga stoji ideja rečnika. Analiza je tu. Samo da završim, pa ti onda. Samo ću kratko. Znači, vidimo da u stvari se tu konstituiše ceo jedan pogled na svet koji, jedan drugačiji jezik pre svega, znači koji ne pada u te nekakve diskurzivne zamke, pogotovo ne ove retorike ideološke koje, da kažem, vladalo u Jugoslaviji, a želi da napravi u stvari jedan iskorak u tome što daje jedan sklop događaja, jednu predikciju onoga što će se zbivati, gde se okuplja ono što je rečeno i u samom rečniku i u, da kažem, projektima i tekstovima koji ga okružuju. Znači, nije rečnik u vakumu, on deluje u jednom prostoru. Zoran jednostavno je deo te priče, on piše to, znači, postoji jedna vrsta komunikacije i ono što je najveća šteta, znači, u srpskoj kulturi, kulturi individualaca koji svi brzo potežu pištolje, je što je razdeljena jedna grupa koja je mogla u stvari da iznese nekakvu drugu ideju, drugi jezik, pa bar da ponudi, iako Ljuba smatra da nije autentična, ali bar da ponudi neku drugu alternativu, pa o njoj da razgovaramo i nešto da vidimo. Umesto toga, u stvari, pojavili su se neke, da kažem, druge jednostavnije priče koje više nisu imale mogućnost da razreše ono što je budućnost nosila. Tako da,
Teško je napraviti sada 33 godine posle hirušku jedan rez i reći, e, ovo ćemo sada diskuzivno analizirati, gde to šta piše? Pa dobro, Ljubo, a gde šta piše u Bibliji? Ona takođe, ali, bave se i pazi, imaš 2000 godina egzegeze, imaš 2000 godina... Pet biblioteka, kao mi smo tek počeli. Gde ćemo naći tekstove, knjige i tako dalje, koji se bave sa ovom Biblijom. Tačno. Mi se bavimo sa ovoj rečnih danas. E sad, ti si sad rekao da je analiza prepoznata. Ja isto to mislim. Ali ja ne smatram da je analiza dobro prepoznata. To je ceo zaplet u ovom malom zapletu. Ja smatram, i to sam smatrao i 81. 82. kad sam pisao, kada sam druge, ta dva teksta, da analiza u stvari nije dobro interpretirala ono što je sadržaj tog rečnika. Ne, ali to nije bezvezna, to nije bezvezna. Pitanje je samo da je to moguća interpretacija. A da li ćeš ti arbitrarno utvrditi da je to tačno ili nije, to je manje važno. To je jedna konzistentna, logična interpretacija koja stoji po svojoj unutrašnjoj logici. A da ćeš ti to odbaciti, prihvatiti ili ne, to je potpuno... Nije sve jedno da li ćeš ti bazanj da interpretiraš ovako ili ćeš da interpretiraš ovako. To je velika razlika. Ja sam, kao što ti znaš, možda i ne znaš, ja sam svoje vreme organizovao bio tu antipsihijatriju i tako dalje, ti glavni tadašnji autoriteti svetski su zaista bili naši gosti. Pa sam više dobro volio nego danas. Ne, danas imam ja apsolutno dobro volio, ali ja danas imam takođe 63 godine. Šta je to? I ja iz perspektive nekoga koji ima 63 godine i ima iskustvo u jednom vremenu i tako dalje, ima slegnuto iskustvo u jednom vremenu, mogu da, ne mogu, nego moram da prosto budem protiv toga, da se stvari predstavljaju onake kakve nisu. To je cela moja priča, nikakve ja druge ambicije. Mi se razlikujemo samo u tome što ja ne znam da li jeste ili nije, ali znam da interpretacija jeste konzistentna, logična. Znači, ja poštujem projekt, rečnik tehnologije, sve ono što su ljudi uložili, autorstvo grada i tako dalje. Međutim, ja zaista sam apsolutno protiv. I dakle, ne da sam protiv, kao što sam bio protiv kad sam pisao protiv te analize, tako sam i danas protiv ove druge post-festum analize, koja od toga sad pravi nešto što to nije. Ni bilo, ni jeste. Jer da jeste bilo to što se ovde sad govori, onda bi mi danas razgovarali sa rezultatom od 33 godine autorskog rada jedne grupe ljudi koji su uprkos svim naporima režima, poretka da ih sameju izdržali, koji su uspostavili svoju estetiku, svoje filozofsko stanovište itd. Ne, mi razgovaramo o jednom događaju koji su odigrao tada i nikad više. Nikakve posljedice to nije izdao. Nikakve. Sad Miloš objašnjava dečake, pa ne, mojte se. Ti si me pitao. Ja sam te pitao. To ću kada, to je smešno, čovječ. To je, mislim, bez veze. Ti to odabrao kao odgovor. Evo, kolega, završimo. Da, kolega, se mi. Da mogu da ćeš jednako. Isto mi je drago da je spomenuo da je Gojko Đogo, ne znao se njega ni priliku, možda on sad objavljuje tu svoju knjigu u izdanjima koji su dopunjena s tim sudskim spisima, gde se čak, gde je pesnik još i dodao svoja neka poetička opravdanja, ali tu se meša sudski ambijent sa hermeneutičkim sudom. Mislim, to se pretvara u jednu, kao i u slučaju rečega tehnologije, gde se okviru suda događa susret hermeneutika. Ali, mislim, ja se u svom radu sad pozvao na Kozomaru, koji je 84. to odredio kao, citirat ću, zajebanciju. Znači, to se bukvalno pretvara u zajebanciju. Znači, ja sam napisao nešto, ti to tumačiš, a ja ću da ti pokažem kako mašta može svašta, da to može znači i ovo i ono, tako da mislim da je to sad negde problem. Što se tiče, inače, isto mi je drago što ste uveli ideju vidljivog, nevidljivog, do duše nisam bio na kraju zadovoljen vašim konsekvencama,
ali povodom toga da je jedna grupa razorena i da je nešto uništeno što je moglo, čini mi se čak i da u jednom dopisu u pozivu za ovaj skup bila slična rečenica ili je to možda bilo u prepisku između organizatora i vas, šta je to moglo da bude, šta je to nestalo sa lica zemlje. Mislim da je baš ključ u ovoj igri vidljivog, nevidljivog, da se to pretvara jedan neologizam koji teško možemo sada da rašlanimo šta se sve tu izdešavalo, a čini mi se su stvari prilično vidljive. Basarin opus, Marin Čagarević je to pokazao, govori u prilog tome da je takva jedna priča moguća. Sreten Ugričić, moguća priča. Tomislav Longinović, moguća priča. Znači, novi talas koji će biti označen, koji će se razlikovati, beogradski novi talas od zagrebačkog, biće označen kao tamni nadrealizam. Cijela ta ideja i dalje će opstajati posle rečnika tehnologije. Zaista mislim da je ovde problem šta zaista treba prepoznati kao vredno u tome. Ja mislim da to žrtveno jagnje, krst, da je to apsolutno deplasirana priča, da treba da se malo nanesemo na nekim drugim stvarima, da imamo šta je stvarno tačno vredno. Mislim da je ovaj dokument da simbolizuje jedno vreme, jedno neobično vreme, jedno čudno vreme u kome su rame uz rame stajali Dobrica Ćosić, Gojko Đogo i vi, i Basara. I svi su zajedno bili u tom nekom antikomunističkom miljeu ili već šta. Mislim da se u tom toru, da se tu svašta nešto događalo. I da je teško rašlaniti ideološki ko je tu šta zauzimao koju poziciju. Eto, tako, hvala. Kolega, kontekst u kome je nastao rečnik tehnologije neosporno je važan i tome smo dosta čuli, ali mislim ovo što je Ljubar rekao na kraju, što ste vi sad rekli, mene interesuje aktuelnost tog dela. Da li je ono što je napisano i danas aktualno? Da li mladi mogu u tome da čitaju i da se prepoznaju? Interesuju me ideje. Vi ste isto govorili o tome, nije ovde govoreno o idejama. Ja sam pokušao, naravno, jedan vrlo krajnje pojednostavljen način. Da li, onako kako je obrišen fenomen novca, moći, da li to danas funkcioniše u okviru onoga što smo kulturna politika, kulturna produkcija ili ne? Da li se to potvrdilo? Još više se potvrdilo nego što je bilo pre 33 godine. Ja mislim da su pojmovi, recimo, kao što je novac, kao što je moć, danas, nakon 33 godine, aktuelniji nego što su možda bili pre 33 godine. I tu mislim da, naravno, bit će verovatno i sutra dosta rasprave oko toga kakav je to bio kontekst politički, ali da vidimo, i to je, odmah da kažem, to je bila moja jedna sugestija autorima sajta, a to je da se uvedu novi tekstovi, da se vidi da li je to aktuelno, ili to ostaje kao jedan istorijski, politički dokument koji je imao ovakvo ili onakvo značenje, kao što kaže Ljuba ili Saša. To me interesuje. Da li je rečnik tehnologije mome sinu zanimljivo da ga danas pročita i šta će mu značiti, ako će mu značiti nešto? Mogu samo kratko, mislim, moja gruba procena je recimo u vezi sa onim postmodernizmom u tom nekom mom čitanju, ako smo mi, da kažem, predstavnici neke generacije koje se u principu ovakve neke istorijske, uske istorijske stvari ne tiču, da je u principu to premodernistički akt nego postmodernistički akt. Sve što ide oko rečnika tehnologije apsolutno je u granici prezira prema svetu, donjem svetu kulture. Kao što je, ne znam, popularna muzika. Pa priča o tehnologiji jeste zapravo modernistička, apsolutno priča, koja mase zapravo čini idiotima, taj opijum za mase, mi to već poznajemo, čak i ta sintagma izgovorena, mislim da je gospodin Mandić to ispomenuo, to je stara sintagma kulturološke škole iz Britanije, da je kultura prosto opijum za mase. Dakle, tu se ponavlja ta jedna ideja, prilično zastarela, prilično stara ideja o takvoj kulturi. Znači, priča o idolima jeste prezir prema bilo koje tehnologije koja uobličava mase. A zapravo se ovde afirmiše autonomija duha, to je apsolutno modernistička ideja. Ništa novo. Mix medija koja je spomenuta, mislim da je drastično nešto novo promenila. Evo danas, bez obzira što ste kritični prema tome šta je rečeno, ali ako se setite svih izlaganja, dodiruju se neko u nekim momentima, ali su sva izlaganja, ja to nisam vidio skoro u Beogradu, bar možda nisam ni išao na taj skupove. Koliko pluralistička atmosfera u mišljenjima, da to samo po sebi
je po meni vrlo uspešno, ja to više ne postoji. Ne postoji u Parizu više sučeljavanje, više, verujte mi, i na zapadu, nema emisija televizijskih takve prirode uživo. Sve je cenzura, nema kod nas uživo ništa. Ali dali ste dobar primer Gojka Đoga i antipodnog rečnika tehnologije. Pogledajte, šta je Đoga? Pa to je dobra investicija u zatvor, uz neki navodi, neki navodnu kuraž da govori o Titu, samo što nije rekao Tito je taj zlikovac i tako dalje, a ovdje su problemi i novca, kao što ste rekli, i vlasti, i kritika crkve, i svih institucija, i antipsihijatrija, to su sve pojmovi koji dolaze, ono ko sam ja napisao, uveren sam u to, to su pojmovi koji dolaze, pogledajte ta dva sveta, tu ogromnu zjapeći neki kanal između njih. A sve ovi pokreti, ova muzika alternativna 80 i to, sve to poniklo u vidicima i studentu. Ja sam bio tamo, tačno znam da je to tako bilo. I Papić je jedan od najgenijalnijih ljudi toga vremena. Evo ga, danas nije došao, on, znate šta radi? On je potpuno utonuo u ove mreže, on je najveći rudnik korisnih informacija i kritika ovog savremenog društva danas ne izlazi iz kuće uopšte. A ima najbolje arhive koje sam ja vidio uopšte u Srbiji. Dakle, na neki način... Paradigma poput Mandića, jel? Da, i on je neki Mandić na svoj način. Papić je genijalan čovjek. Ali, ne morate direktno da vidite, ali kao što ste kolega rekli, ima toliko pojmova koji su toliko avangardni u odnosu na naše okruženje u to vreme, vi ste bili mali, možda se niste ni skoro ni rodili, to prikira, ali evo uzmite u Evropi, šta su čuveni disidenti koje su Amerikanci podržali, koje su oni teme imali? Oni su se borili protiv autoritarnog režima, jer predsjednik Češke, koji je bio vlasnik nekoliko blokova, zgrada i tako dalje, bio omiljen ovde, Aca Ilić ga je prevodio njegove predstave i tako dalje, ali kad ja stavim čak i sve ruske disidente, ja smatram da je ovaj pokušaj i ovo što je urađeno, bez obzira što ne može da ga čita svako, treba da ima obrazovanje pre svega, da to teže na vagi istorije tada iz ove perspektive brodelijanskog posmatranja, bez obzira što su imali ogromnu propagandu mašinu Sjedinjenih Američkih Država pre svega i svih iz vaših terne, kako to kaže. Ja ne bih uopšte, ja to ne smatram kao nešto moje lično, nego smatram da je to nešto iz Srbije među drugim stvarima koje su apsolutno istorijski neki domet. Pogledajte o čemu su razgovarali na Soc-savezu, gradskoj partiji i tako, koje budalaštine smo sve imali u to vreme. Eto, to je. Ja volim samo nešto što verujem da će bude svima zanimljivo. Pošto ja imam jednu knjigu, koja je moja knjiga, mislim, koju sam davno objavio pre mnogo godina, ali u toj knjizi se nalaze uključujući ovi tekstovi o ovom rečniku tehnologije, ali i drugi tekstovi iz tih godina, to je 81. 82. i tako dalje. Ovde bi samo sa vašim dopuštenjem, neću dugo da zamaram, pročitao uvodni pasus u jedan od tih članaka koji je objavljen u istom broju književne reči, znači to je broj 182 od 10. februara 82. godine, kada sam ja objavio prvi u istom tom broju i taj jedan tekst o ovo konspiracija i demokratija, što Saša naročito voli, taj sastav moj. Uvodni deo ovog, kako se zove, članka koji se zvao Rekonstrukcija i idolatrija istorije, glasi: ko smo, odakle smo, kuda idemo? Pitanja su koja na krajnje nedvosmislen način povezuju nesmanjen interes pozorišne publike za Karamazove, Jovanovića i Ristića, ostavinsku raspravu, po znacima navoda, oko pojavljivanja dijalektičkog antibarbarusa Miroslava Krleže u časopisu Književnost broj 3 za 82. Prvi put posle gotovo 43 godine, tad je prvi put to objavljeno, posle 43 godine. I nezapamćeni interes izvesnih stručnih, društvenih i političkih tela i pojedinaca za nedavno objavljene
nove priloge za biografiju Josipa Broza Tita, čiji je autor Vladimir Dedijer. U godini u kojoj su troškovi života porasli za aproksimativno 45%, reč je o 81. kad se pojavi rečnik, suočavamo se sa paradoksom, po znacima navoda, ulaznice za Karamazove u beogradskom SKC-u, koji sam imao zadovoljstvo da vodim kao direktor, bukvalno se razgrabe u zagradi 650 ulaznica po predstavi po 180 i 100 dinara. To danas izgleda malo, to su tad bile najskuplje karte u ondašnjoj SFRJ. Književnost broj 3 razgrabljena je u utorak 12. januara, kada se i pojavila u beogradskim knjižarama 70 dinara po primjerku. A novi prilozi za biografiju Josipa Broza Tita, tom 2, prodali su se samo u Beogradu u 16.000, u zagradi je uskličnih, primjeraka po ceni od 1400 dinara za primjerak. Uzvik, tačka, kraj. To je citat. U tom kontekstu se vodila i rasprava o ovome, pa dozvolit ćete da u takvom ambijentu, gde se sve to ispodešavalo u roku od 2-3 meseca, da zaista bi trebao čovjek da bude prilično sujetan, pa da pomisli da će rečnik tehnologije da odigra, kako da kažem, veću ulogu nego što je to mogao da uradi. To je ono što sam, zbog čega sam pročitao ovaj mali uvodni pasaž. Da spada u modernu, možda pozno modernu, možda čak i ono prezdravo metaforično također. A, rečnik tehnologije po svom skazu, formi, ima vokabularski karakter, je li tako? Rečni, fragmentarni, što je već blisko nekim, ajde da kažemo, komponentama postmoderne. Recimo da je mogao da bude nagoveštaj tog tipa diskursa, pre nego što će se ona javiti u drugim oblastima, recimo u filozofiji i sociologiji, da ne govorimo o umetnostima, slikarstvu, arhitekturi i tako dalje. Znači, ne bi odbacio i tu postmodernističku komponentu karaktera rečnika tehnologije. Naravno, tome, vi ste rekli, generalno neko rekao da nije bilo o idejama rečnika dovoljno reći, bit će reći, verovatno i sutra, na primer, o tome koji se mislioci uvažavaju, interpretiraju, reinterpretiraju, koji misaoni uticaj su prepoznatljivi, poput, recimo, po meni, dadaizma, zenitizma, nadrealizma, psihoanalize, etičke, Micić, naravno, etičkog anarhizma i tako dalje. Znači, u tom smislu potrebno je imati u vidu literarnu vrednost rečnika i koji se nalazi na nekom razmeđu između modernističkog diskursa i postmodernističkog diskursa. I drugo, vezano za borbu i interpretacija. Nema ovde, vidim, Ljube opet izašao, nema ovde nametanja tumačenja. Kroz jedan dijalog, eventualno polemiku, dolazi se do nekih, ajde da kažemo, iznenađujućih ideja, možda drugčijih uvida. Na početku sam izrazio bojazan oko toga da nisu svi spremni da priznaju evoluciju vlastitih stanovišta. Ja sam spreman, ja ću vam sutra objasniti kako se kod mene to desilo. Dakle, prosto taj ispovedni karakter, personalni, biografski, je nužan da se shvati jedno vreme, ne samo insistiranjem na tvrdim stavovima od pre 35 godina. Dakle, kad je reč o samom događaju, tu su jasno distingvirani partijsko-politički diskurs od onoga koji je diskurs rečnika tehnologije. Rečnik koji je u analizi rečnika tehnologije je potpuno drugi rečnik od onoga koji je u rečniku, rečnika rečnika. Znači, mora se imati u vidu da nijedno tumačenje, nijednog događaja iz perioda ranog postitoizma i onog prethodnog nije definitivno. Znači, ono za što se ja zalažem nije glorifikacija izabranog istorijskog slučaja, to je ovoga puta rečnik tehnologije, nego samo da su u evokaciji, u toj memoriji, kulturi, pamćenja, što kažu danas,
postmodernisti ili politici pamćenja u semantičku i hermeneutičku igru uvedu svi važni događaji i oni koji su zaboravljeni. Šta je alternativa? Da u nekim događajima ćutimo, kao da ih nema, ili zato što u jednom tipu tumačenja ti događaji se kvalifikuju kao beznačajni. A nisu. Nisu beznačajni pre svega zbog toga što ako se uzmu zapisnici partijskog i državnog vrha Jugoslavije i Srbije, Srbije pogotovo, videće se da je bilo prvih 5 godina samo 3-4 navrata razgovora o incidentima u kulturi, a jedan od ta 3-4 navrata je bio rečnik tehnologije. Da nije bilo tako, zašto bi se oko toga pleli Draža Marković, Milojko Drulović, ne znam, i ostali koji su navedeni već u materijalima na sajtu. Znači da je to bilo potpuno irelevantno prema mišljenjima tadašnjih analitičara i stručnih saradnika u CK, u GK, UK, onda to nije bilo na dnevnom redu. Ja dobro znam partijsku tehnologiju i to ću sutra da objasnim kako se radilo i koji su repovi bili tih događaja od 84. do 8. sedmice. Znači, uopšte nije, kad je bar reč o podastiranju osnovnih tipova interpretacije, ovaj skup usmeren na glorifikaciju jednog događaja, po meni, to je moje lično stanovište, možda neko ima i drugčije stanovište, nego samo da se nešto rekonstruiše ili ajde, žargonom postmoderne, dekonstruiše. Kako je do toga došlo i koje su implikacije bila? Ako nije bilo implikacija, zašto ih nije bilo? Eto, to sam teo da kažem. Jedno pitanje. Mogu da vas pitam? Da li vi smatrate da je tekst rečnika tehnologije i danas aktuelan i da će biti i dalje aktuelan? Kako da je čitao taj tekst tehnologije, političko uključivanje? Alternativa toj situaciji, da nije rečnika, šta biste iz 80. godina mogli da uzmete da bude relevantno za istoriju? Ja ću sutra to da pokušam da objasnim. Mislim da je tehnologija političkog odlučivanja kako relevantna, a to su opcije osjetljive. Da li je rečnika da pročita po 80. godina? Šta iz rečnika može da pročita po 80. godina? Ja mislim da se rečnik bavi budućnošću. To je njegova, po meni, to je njegova glavna... Utoliko prema se njima smisla. Utoliko pre pitanjima smisla. Rečnika jesu 80, apsolutno jesu, jedan kroz jedan. Možete to da pratite u likovnoj produkciji, možete pratiti u muzičkoj produkciji, u literarnoj produkciji, ali to je jedan kroz jedan. Ali vi ste sada 80, izvinite, to se slaže. Teško je da pita o sam reči, a ne o vremenu celu. Dovodi u pitanje od renesanse do danas. Jeste, zato što afirmiše srednjevekovnu ideju i novi vek je apsolutno. Ovo u sebi ima kvalitet koji je van vremena samo 80. Da, da, da. Ali možda značajnije samo jedna rečenica. Ta težnja da se objasni tehnologije. Znači, tehnologija politike, politička tehnika. To je i danas relevantno. Znači, ja, to je od Machiavellijana, a jeste. Da ne pričam onaj prema. A jeste, i od Platona, a relevantno. A nećemo s tim klasikom, kako da kažem, s tim džinovima, što je to onaj, na čija vremena klasika. Ja sam samo ako mogu da kažem, možda ja nisam dobro da ono apostrofirala primer, zašto sam to povezala sa slučajem Kulijana i rušenjem Čaušeskovog režima. Kulijano je napisao knjigu Eros i magija o renesansi. Znači, on je neko ko je takođe dovodio u pitanje sve od renesanse do danas što se tiče saspekta obrazovanja, što dovodi ovaj rečnik u pitanje. I ako je ovaj rečnik uzgor kao neke političke strasti, isto je to uradio i neko na drugom meridijanu sa sličnim postupom, samo 10 godina kasnije. Ja sam htjela da istaknem da je vrednost rečnika možda u tome što je uradio nešto 10 godina ranije nego što su uradili na sličnim meridijanima slični projekti. Tako da, zaista tumačiti samo kroz 80. čini mi se da su više uzeti. Da samo kolega i da završimo, da ostavimo nešto za sutra, saglasno. Znači, ta sve uređenost rečnika tehnologije, meni recimo i sve to nekako problematično. Problematična mi je ideja što se cijela priča završava nekako na Beogradu. Opet mi je drago što je pomenut Novi Sad. Novi Sad je bio suštinska predika za ovakav jedan događaj. Novi Sad, konceptualisti Novog Sada, gospodin Mandić je sugerisao zapravo taj jedan kontinuitet. Reči tehnologije jeste konceptualni događaj
par excellence. I isto mi je tako zanimljivo, ne samo što se vi pokazali da je reč tehnologije postmoderno po rečničkom rečničkoj strukturi, mislim da ovde ne treba prevideti i drugi brojeve vidika, gde je svojim tako je, izniže ostalo recimo, koji su propraćeni odličnim pedantnim tekstovima Aleksandra Petrovića, sada mislim da ne imam komplimente, nego dakle, da je zapravo reč tehnologije vrhunac jednog, ne znam koliko to, dve-tri godine publikovanja časopisa i da u tom smislu taj artefakt kao nešto što je. Rekao bih da nije najavio, da nije prethodio nekim rešavanjima. On je možda i okrasni u odnosu, recimo, na alternativu Novog Sada. Ne, ja ne pričam o umetničkom, nego pričam o političkom domenu, rušenje autoritetnih režima. Isto se ovde dogodilo, Miroslav Mandić je objavio, ako se ne varam, pesmu film o Tiki ili tako nešto čega odšao u zatvor. 71. godine, on služi kaznu 72. godine, dakle je časopis i simpoziju, takođe se pišu ideološke analize u vezi sa časopisom Indeks koji izlazi u Novom Sadu. Dakle, apsolutno imamo cijelu jednu predigru koju možete da prepoznate. Ne možemo sad kvalitativno da razmišljamo šta je bolje, da li je reč tehnologije ili novosadski konceptualisti. U svakom slučaju reč je o jednoj istoj stvari. Ako mogu samo još jednu stvar da pomenem, to možemo da tražimo uzore bilo gde, mislim, u kulturi i istoriji, pa i kad spomenemo dadaizam, da li je on dadaizam, da li je to ponavljanje strategije, mislim da čak nisu tehnike i tehnologije u pitanju izrade, koliko je sam, da kažem, istorijski kontekst u kome se određena tehnika, ideja događa. Mislim da, iako je ovo jedna retrogradna ideja koja je vezana za reč tehnologije, pa čak i za beogradsku književnu scenu 80. godina, da je ona odgovarajuća u ovom jednom trenutku, recimo, da se pre ima apsolutno sve preduslove za događanje postmodernizma, apsolutno sve preduslove, pa ipak pre zasićenje takvom jednom kulturom proizvelo je ponovo vraćanje modernističkih nekih ideja. Evo, hvala vam za dan drugi u 11 sati sutra, hvala što ste se izdržali.